Nikad nećemo otkriti, magične životinje mi ćemo sakriti, magični svijet životinje je tajna, dobro čuvana, skrivena i bajna. Vas dvoje ćete uskoro da dobijete veoma posebnog prijatelja, magičnu životinju. To su vam prijatelji. Ha. Za ceo život. Ćao, Riđa. Ja sam Rabat. Ćao i tebi, Riđi. Ukusno miriše. Šta je to? Stari kolačić sa komadićima čokolade. Ukusno. Ćao, ja sam Ida. Jo. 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 I ko si stvarno? Kapiram. Ljudi su baš čudne životinje. Ja sam odličan igrač. Break dance. Šta? Sad. Baš čudno da školski sat nestane istog dana kada je došla nova učenica. Dokazat ćemo da si nedužna. Naći ćemo pravog lopova. Sad postaje opasno. Rabate! Ne, ostani tu. Ti nemaš 9 života kao ja. Sad sam se setio. To su mačke. Mačke imaju 9 života. U ovoj školi se zna ko je glavni. Magična bioskopska avantura životinje. Da li sam to čuo za vijanje psa? Ne, ne, to sam ja. Raptili drugari. Da li si ti magična životinja? Shvatit ću to kao da nisi da. Školi se zna ko... Papirna lisica? To sam ja. Ko laje... Nemožna! Magična! Ej, to je bilo gotivnije od breakdansa. Opet! To svaka život... Škola magičnih životinja.